Ćao Ksenija. Bravo. Reci nam, ti si polumaratonac, polumaratonka, izvinjavam se. Jel se spremaš sad za uskoro neku trku? Ja spremam se za Beogradski maraton. Znači maraton, prelaziš na malo duže pruge, jel tako? Da. Boga mi raduje se, to mi je vrlo. Kaže, jel se spremaš na neki poseban način, ali imaš neki svoj program? Naravno na VUI način. Aha. Na sajtu našem je VUI-a, snimatelj, okačio planove za polumaraton i maraton, pa sad sam ja uzela jedan od tih planova treninga za maraton. Aha. I to podrazumeva, na primjer, 4, 5, 6. Češće 5 i 6 puta nedeljno trčanje i tako. Neke ozbiljne kilometre. Kaži nam, ali da, trener. Kaži, jel nalaziš dovoljno vremena u svom rasporedu da se baviš trčanjem? To je ono baš veliki problem. Sad mogu, ali kad su onako, znaš, ispiti predavanja, ovo ono, vrlo je komplikovan. Bukvalno odvajam od, ne znam, viđanja sa društvom, mislim. Ali sve što ima svoje. Nalazim vremena, valjda, i za to. Dobra. Kaži nam, šta ti misliš, tvoj neki utisak, zbog čega ima, recimo, više muškog sveta da trče nego ženskog? Razmišljala sam o tome baš. Mislim da je to zbog toga što mi devojčice, onako, znaš, od kako smo male, niko nas ne okreće nikakvom sportu. Prosto je tako, ne očekuje se da devojčica nešto trenira kad je mala. I onda tako, ostane nam to valjda, a kada dođu godine, kada bismo se vratile treningu, odnosno počeo da treniramo, to je valjda već prekasno, otko znam. Mislim, devojke mi se da je. I koji bi, recimo, po tebi bio recept da se devojke malo više uključe u trčanje? Misliš, kako bismo mogli devojke da nagovorimo? Da, da. Pa, mislim da bi trebalo da ovako, kroz ove nedeljne treninge, pokušamo da okupimo što više devojaka. Čak i oni koji su u fazonu, ja da trčim pola sata, nema šanse. Da. Prosto kada bi videle da zaista mogu i koliko je to stvarno fenomenalno i super, zaljubile bi se. Da, da. Fino. Bez problema. Tebe motiviše da trčiš šta najviše? Pa, to što je zabavno. Zabavno. To mi je definitivno onako. To je način na koji najviše volim da provodim vreme. Kako god da sam ljuta, umorna, srećna, nervozna, idem da trčim. Nekako svi problemi se reše, a ako sam srećna, budem još srećna. Koji još? Zato obožavam da trčim. Kaži nam, za Beogradski maraton, znači, pripremaš? Da, da. Kako idu pripreme, jesi zadovoljna? Pa onako, malo sad ova hladnoća. Pa, su vikenda trenizi malo teži, ali u principu sve kutrlja, mislim, kutrlja se ide nekim svojim tokom. Važi. Vidimo se onda na Beogradskom. Vidimo se, čao. Važi, čao.